Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Zamislite ovaj scenarij, neko vas pozove na kao večeru, druženje i kaže vam večeras će se desiti jedan zločin, neko će da umre. I vi odete na večeru, ne prijavite policiji, ne budete uopšte sumnjičavi zato što vam je to neko rekao. Bez obzira da li misli da je to šala ili ne, mislim da je meni to neko rekao, vratno se ne bi pojavila na večeri. To se desilo u Australiji, jednoj grupi studenata advokata i to je jedan razlog zašto se ovaj slučaj popularno naziva i pirisano serijom Kako poveći sa ubistvom, How to get away with murder. Ako niste gledali, odlična serija. Mislim, nema mnogo veze s ovim slučajem, ali sam čisto želela da napomenem zašto se radi o studentima advokatima i onda je to prosto onako kao zanimljivo povezati. Imamo mladi par, Zhou Qingque i Anu Sai, koji su se upoznali jedne večere u izlasku u Newcastle 1995. godine. Zhou je bio inženjer, dok je Anu imala 22 godine, završila koleđ i planirala da upiše pravni fakultet. Pošto kod njih kao završite prvo koleđ 3 godine, onda upisujete strukovne, kao da hoćete prava ili medicinu ili tako nešto. Anu se preselila u Canberra zato što je konačno primljena na Australia National University pravni fakultet, što je bukvalno nešto što je ona sanjala celog svog života i bila je presrećna zato što je upala na taj fakultet. Oni su bili u vezi na daljinu, Zhou bi svakog vikenda putovao kako bi je video i znači on je živo u Newcastle dok je ona živjela u Canberri i stalno su se viđali. Njihova veza delovala dobro u tom trenutku. Međutim, Anu jeste imala nekih mentalnih problema, imala je poremeć u ishrani, depresiju i definitivno je njeno stanje uticalo na Zhoua. Njegovi roditelji, Marija i Nino Qingque, su primetili promenu u Zhouovom ponašanju i bili zabrinuti da možda njegova devojka nije baš savršen meč za njega i da možda nije baš najpametnije da bude sa njom i oni generalno nisu imali baš najbolji utisak, nije im delovala kao savršena osoba za njega, ali naravno da su želi da podrže svog sina i nisu želi ništa da kažu loše za njegovu devojku koju on toliko voleo. Marija je više puta upozorila svog sina da ne dozvoljava da ga Anu kontroliše i da mu stalno traži nešto i da ima neke zahteve i da on to sve pokušava da ispunjava. Međutim, Zhou bi uvek rekao da ne želi da bira između Anu i nje, da je on mnogo voli i da joj je potreban, da mora da joj pomogne. Neko vreme njihove te veze na daljinu i Zhou je rešio da će se preseliti u Canberru kako bi mogao da živi sa Anom i da nekako njihova veza dođe do nekog novog nivoa, jer mislim useliti se s nekim je dosta veliki korak. Njihovi prijatelji kažu da par jeste bio dosta srećan. Generalno ni Zhouova porodica ni prijatelji nisu voleli Anu. Ona se jako čudno ponašala i imala neke čudne teme za razgovor. Naprimjer, kada bi se skupili Zhou i njegovi prijatelji, Anu bi započela neke jako čudne teme. Tipa pričala bi o tome kako je njen bivši dečko Simon bio toliko dobar, da su oni bili srodne duše, njima bilo prelepo u vezi. Mislim, zašto biste to pričali prijateljima vašeg novog dečka? Takođe bi često pričala o smrti, naprimjer, ono bukvalno bi sedeli za večerom i onda bi ona pitala kao šta biste uradili da sada ovog trenutka umrete? Kako biste se osjećali? Šta biste se dešava posle smrti? I stalno bi postavila neka jako čudna, neprikladna pitanja za trenutak u kome su se ljudi nalazili. Njeno mentalno stanje se definitivno pogoršalo kako je vreme odmicalo. Ona je imala nekih teških stomačnih problema i nisu mogli da otkriju šta se dešavalo u njenom stomaku i često bi imala napade paranoje zato što nije mogla da reši taj problem koji je imala. Imala osjećaj kao da je nešto stalno mili ispod kože. Također je imala neke disocijativne simptome gde je jednom rekla majci kako im osjećaj kao da njena glava stoji na tuđem telu. Bila je opsednuta svojim fizičkim izgledom. Jednom prilikom je rekla da bi radije bila mrtva nego debela. Imala je dosta poremeća u ishrani, jedna od njih je se bila bulimija, anoreksija, dismorfija. To je definitivno uticalo, mislim, na njeno mentalno stanje.
poremećaj ishrane jesu mentalne bolesti. Takođe je jednom prilikom rekla da je istraživala neke testove koje ljudi rade da bi proverili svoje psihičko stanje i da ne bi bilo uopšte teško da uverite nekoga da ste ludi. Kao da varate na tom testu i da policija ili ljudi negde da radite taj test pomisle da stvarno jeste ludi i da trebate da budete mentalno ustavni. Za vreme septembra i oktobra 1997. godine Anu je pričala sa nekoliko različitih prijatelja kako ima suicidne misli i razmišljala o različitim načinima na koji bi mogla da završi svoj život. Prvo je razmišljala o pištolju, zatim je upoznala jednog čoveka koji je bio, to je kao dečka koji je radio sa različitim vrstama droge i upoznao je sa heroinom. To bi bio savršen način da onako poveđate dozu i da tako završite svoj život. Tako da je ona uzela dve doze. I on je pitao šta će ti dupla doza. Kao pošto je ova jedna dovoljna, ona je rekla odnosim nekoga sa sobom. 24. oktobra 1997. godine Anu je organizovala veliku večeru. To je zapravo bila druga večera koju je ona održala te iste nedelje. Prva večera je bila organizovana isti način za njene prijatelje sa fakulteta koji su takođe studirali prava i zapravo je postojala neka kao glasina koja se širila među gostima te večere, a to je da je Anu planirala da se ubije te večere i da je to trebalo da je to kao razlog te večere i da je to kao žurka za pozdrav njen. Znači kao žurka kada će posljednji put da bude sa svojim prijateljima. Niko se nije mešao niti je pokušao da pomogne Anu, što je izuzetno uznemiravajuće da čujete da neko želi da završi svoj život neko ko je vaš prijatelj, ako možemo ove ljude uopšte nazovemo njenim prijateljima, i da nisu pomislili da bi bila dobra odluka da im možda probaju da im pomognu kako bi spasili njen život. Međutim, kada je prošla večera i ništa se nije desilo, pretpostavili su da je ovo samo bio kao način da ona priuče pažnju na sebe. Međutim, ova druga večera imala je malo drugačiju priču koja se širila, gde je navodno Anu želela da napravi neki kao pakt samoubistva, gde bi se kao, ne znam da li je bio plan da se svi ubiju ili samo ona, ili ko je hteo, i niko nije pokušao opet da zadrži bilo kakvu pomoć. Navodno, gosti su rekli kako nisu znali da ona zapravo bila ozbiljna. A ono što je najgore da su svi ti ljudi zapravo danas advokati negde i da niko od njih nije dobio nikakvu kaznu zato što su znali da će se te večeri desiti nešto i da će neko umrati i da nisu želeli da to prijave policiji. Nakon što su svi gosti otišli iz stana, iz kuće, Anu je rešila da izmrvi par tableta koji su zapravo poznati kao date rape tablete koje mogu da omame nekog da ga onesveste, i ona je to stavila u Joe-ovu kafu koju on popio i to ga je potpuno onesvestila. Tokom te noći ona je više puta ubrizgavala dozu heroina u svog dečka. Saznali smo da je ona zapravo one prve večere žela da ubije dečka, već je htjela da stavi toliko puno heroina da je napravila loš kao consistency droge, gde nije mogla uopšte da to brizga u njega. Tako da je morala da proba opet i ovog puta je uspješno sve izmešala kao dobre količine i čak je jednom prilikom izašla iz stana kako bi otišla da kupi još, kako bi bila 100% sigurna da će ovo da ubije njenog dečka. Počela je da zove svoje prijatelje i da govori o tome kako Joe nije dobro, kako je on nesvešćen, kako jedva diše, ne zna šta da radi. Oni su bili pozvani zove hit pomoć, ne znam o čemu se radi, zašto to već do sada nisi uradila. Tako da naredila rešila da pozove hitnu pomoć, dala je lažno ime i također dala pogrešnu adresu. Policija je neko vreme pokušavala da ih pronađe, policiji hitna pomoć, i uspjeli su da kroz njen poziv dođu do adrese na kojoj su se nalazili i da dođu da probaju da pomognu Joe. Kada je zvala prijatelja, rekla bi kako Joe povraća krv, kako uzima jedan dah na svakih 10 sekundi i da mu usta postaju plava. Međutim, kada je hitna pomoć stigla, bilo je prekasno. Joe više nije bio živ. Anu jeste bila jedini osumnjičeni. Ona nije poricala da je ona ta koja je ovo uradila. Nijednom trenutku. Već je žala da se izvuče na to da je ona ima teških mentalnih problema i da su njeni mentalni problemi razlog zbog kojeg je ovo sve uradila. Ono što je jako tužno pomenuti jeste kako su njegovi roditelji saznali
za njegovu smrt. Oni su imali neku vrstu tradicije da svake nedelje pričaju sa Joe-om i oni bi onako skuvali kafu, čaj, seli za stolom i čekali da ih Joe pozove i onda bi tako proveli neko vreme pričajući o tome šta se novo desilo, šta Joe radi, šta oni rade. I te nedelje oni su napravili svoje piće, seli i čekali da ih Joe pozove. Međutim, prolazilo je vreme, Joe se nije javljao. Prolazili su sati, Joe se nije javljao. I postali su jako zabrinuti, tako da su rešili da ga oni pozovu. Međutim, javio se neki nepoznati glas, nepoznati čovjek. I oni su pitali kao, ko je ovo, zašto imate telefon našeg sina? I tada je on rekao da je on policajac i da je njihov sin preminuo. Možete zamislite kako strašna situacija za roditelje koji su onako iščekivali poziv svog sina da čuju šta se novo desilo u njegovom životu. I prvo što je njegova majka rekla jeste, to je ona uradila, zar ne? Znali su da je Anu jedina osoba koja je zapravo mogla da ga ubije. Anu je odmah uhapšena za njegovo ubistvo i kao što menila nije poricala da jeste to uradila. Međutim, ona umjesto da dobije prvostepeno ubistvo, koje je realno bila kazna koju je trebala da dobije, zato što ona je ovo planirala dugo. Ona je pravila planove šta će da radi, kako će da ubije Joe-a, čak je već to pokušala i onda nije prošlo kako je ona zamislila, pa je onda ponovila celu događaj i celu tu zabavu kako bi mogla ponovo da dobije priliku da ga ubije. Međutim, s obzirom na njene mentalne probleme, ona je osuđena. Ona je dobila optužbu samo za manslaughter, što bi dalo mnogo manju zatvorsku kaznu, koja je bila samo 10 godina. A pogledajte koliko je ona odslužila od toga. 4. Puštena nakon 4 godine. I zapravo je svoje vreme, kada je bila iz rešetaka, iskoristila kako bi završila svoj master u kriminologiji. Ironično, baš. Zapravo je napisala kao tezu o ženama koje su u zatvoru i koji su razlozi za njihovih zločina i to je sve izbacila kao po svojih knjiga koja se zove Offending Woman. Ono što je Anu također tvrdila jeste da je ona zapravo želela da kao nadrogira Joe-a kako se on ne bi mešao u njenom samoubistvu. Što ona ni uopšte ni planirala, nego samo žela da ubije Joe-a. Ono što nekako se gubi u celoj priči jeste koji je bio motiv i zašto je on uopšte želao da ubije njega. To ne znamo, ona nikada nije podelila svoj motiv i uvijek je krivila svoje mentalno stanje za ono što se desilo. Ona je rekla kako ne postoji racionalna motivacija, da ona prosto nije bilo mentalno dobro i da i dalje ne zna zašto se to desilo, ne zna razlog, kako je bila skroz nekako odvojena od realnosti i da nije znala šta se tu dešava i da ne postoji nijedno racionalno objašnjenje zbog toga što je ona uradila, zato što je krivo kao njeno mentalno stanje. Iako ja mislim da je to velika laž, iskreno mislim da je ona bila itekako svjesna šta je radila, zato što da bi se smislio ovakav plan, potrebno je više od toga, moje mentalno stanje nije bilo najbolje zbog toga se ovo desilo. Ali, da, pustit ću vas da odlučite šta mislite o tome. Ono što mene interesuje jeste vaše mišljenje o svim ovim ostalim ljudima koji su bili svjesni da se na ovoj večer nešto desiti i nisu rešili da ništa urade povodom toga. Znači, to nije bila mala večer, nije kao da je tu bilo onako 3-4 ljudi. To je bilo onako poprično puno ljudi je došlo na to kao veliku večeru i to je bilo večera 2 dana. Znači, kontam da je sigurno bilo i različitih ljudi, to nije bio potpuno isti sklop ljudi na te dve večere i ti ljudi su znali šta se dešava i rešili da ne urade apsolutno ništa povodom toga i ne znam da li danas krive sebe zbog toga što se desilo ili su kao fazonu mi nismo krivi samo zato što nisu optuženi za tako nešto. Mislim, oni jesu svi bili pravni studenti i možda su znali da iako oni ništa ne urade, a budu tu, da neće biti optuženi ni za šta, ali bez obzira na to mislim da se ovdje ne radi mnogo o tome da li ćete budu uhapšeni ili ne, nego da li ste vi dobar ili loš čovjek, zato što ja ne znam kako neko može da zna da će se nešto desiti loše, da će neko izgubiti život, bez obzira da li se radi o samoubistvu ili u ubistvu, bez obzira na
to, mislim da je svakako neverovatno da niko od njih ništa nije uradio. Njihova imena nikada nisu nigde objavljena, zaštićen je njihov identitet. Tako da, ako ste u Australiji i imate nekog advokata koji je u ovo vreme završio bio kao na univerzitetu, pripazite šta će da se desi, zato što mi je nevjerovatno da je neke ljude bilo toliko briga za život drugih ljudi, iako mislim, ok, možemo da opravdamo to da kažemo da su oni mislili da su to glasine, ali bez obzira i ako jesu glasine, možda ste mogli da nešto uradite kako biste pomogli ovim vašim prijateljima. Očigledno da nisu bili toliko dobri prijatelji, ali bez obzira i da su ljudi koje ne znate, neko mi uopšte nije jasno kako je moguće da niko od njih nije odreagovao. Znači, toliko ljudi koji su bili na toj večeri, niko nije imao nikakvu reakciju, ni misle da bi bila dobra ideja da probaju da pomognu osobi koja žele da se ubije ili koja žele da ubije nekog drugog. I zanima me da li danas krive zbog ovoga što se desilo Joe. Ovo je definitivno bila velika tragedija za njegovu porodicu, njegove roditelje i bilo im jako teško da prihvate to što se desilo. Da, ovo je definitivno jedan onako slučaj. Interesuje me vaše mišljenje, šta vi mislite o ovome, da li biste vi, da biste završili na toj misterioznoj večeri, da li biste možda propustili večeru i možda rekli policiji da postoji mogućnost da će se neki zločin desiti tu. Iako mislim da realno kod nas, da sada odete u policiju i kažete kako se pravi neka večera i kako postoji mogućnost da će se desiti neki zločin, da će neko umreti, da bi njih bilo baš briga da ne bi otišli da vidi o čemu se radi. Iskreno imam takav neki predosjećaj, ali mi interesuje šta biste vi uradili. Da li biste otišli na ovu večeru? Ja imam osjećaj da samo ne bi otišla na večeru. Mislim da ta reč o tome da će se možda nešto desiti je dovoljna da me odvrati da ne odem na tu večeru. Tako da, da. Uglavnom, to je otprilike to što se tiče ovog slučaja. Ako vam se video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe se na moj kanal ako već niste uradili, uključite notifikaciju na dugme da biste izlazili uopštenje za svaki moj novi video i također zapratite na Instagramu. A mi se vidimo u mom sledećem videu. Ćao!